kasnite. Ja sam gledala domaći pa nisam gledala sad. Nije stigao bus. Premijera je za 2 dana i ja hoću da moja predstava Hip Hop Šajkača bude najbolja predstava ikada. Ajmo baba na scenu. Ajde Emazar, ti ne igraš babu. Ajde požuri, ti Tara. Ajmo ljudi, prva scena. Matematika, plastika, patika, slastika, džastika, paprika, Antarktika, ne valja. Ako si me samo ti uči. Moje vreme nije bilo toliko škola, po jedna na 20 sela. A lepo je bilo i kraj ovaca. Bleje, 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 pa te onda ko svako ženska utaju i gotovo. A lepo je bilo i s mojim čovekom. Matematika, geometrija, lingvistika, petrija. Može, to je pokažano. On ima ženu u Petriju, a predaje geometriju. Nije loš, idemo dalje. Majo, sine, da li je mogu došlo ikada ili ti zaista učiš? Da će Bog pa će moje djete biti odlično, a ne samo perečkino što se na svakom vajtu smo docrte do mene i raste ko kvasac kad se čitaju ocene o njene robine u šniku. A ja u zemlju propadom ocene ove moje. Da, mama, ja sam se promenila. Odlučila sam da učila. O, hvala ti, Bože. Ma to je nemoguće, ali veće čuda su se dešavala. Živorade, sine, makare moje veliko, ne ometaj djete do kući. Neću. Evo, ja iz ovih stopa idem. Idem po cigarete i na kafu kod komšije Milorada. Da ne znate mom glavnom detetu. Tamo da mi komšinica pogledaš ovdje, požet će mi turska serija. Nisu stigao pogledam zadnje epizode. Živorade, sine, magare moje veliko, kupi nešto i svojoj maji, nemoj da trošiš pare tvoje na te glupe cigarete. Dobro. Šta hoćeš ti ne tanci da mi kupio? Jaca pečena? Neki hip-hop. Molim? Hip-hop? Dobro. Odok ja hip-hop. Jao ljudi moji, kao da je malo. Zašto se ništa ne dešava? To je sledeći. Mašo izlazi na scenu. Odmah sada. Ajde, lepo piše sad, ulazi Majna, mlađa sestra Ema. Ništa ne dešava. Seko, vidi šta kaže Emi. Kad sam shvatio da želim da budem reper, ukapirao sam da za to ne moram da idem u školu. Jedino sam teo da repujem i jednog dana postanem zvezda. Ja neću više da idem u školu. Hoću da budem reperka. Repa? Slabo ovdje kod nas repa uspevali. Ako hoće dete da gaje repu, treba joj se pomoći. Lepo je to. Ti si Ema stvarno blesava. Idi piši doma i sukredit ćete mama kad se vrati s komšice što ga nisi završila. A ja ću tebe da tužim i kod mame i tate, što ništa nisi učila, samo nešto pevaš. Misliš da sam glupa? Jesam mala, ali nisam glupa. Ništa ti ne znaš. Ja pišem hip-hop pesmu. Ajde sad briši u svoju sobu. Neću. Marš. Neću dok mi ne pročitaš pesmu. Nije još gotovo. Dobro, sljedeću ovdje dok ne bude gotova. Seko. A kakvu pesmu pišeš? Nekakvu koja nije za malo decu. Znam. Ti si se zaljubila. Eto zato pišeš pesmu. Baš nisam. Ako stvarno hoćeš da znaš, ja pišem hip-hop pesmu. U kraju se organizuje veliko muzičko takmičenje i pobednik dobija vrednu nagradu. Jovana izrazuje ćemo pomoći. Mi ćemo napisati veliki hit i bit ćemo popularni kao Eminem. Hoćete da formirate grup? Naravno, zvaćemo. A ja bi mogla i ja da pevam u grupi? Ema, znaš da je odgovor ne. Onda ću da kažem i mami i tati šta radiš, da ne učiš. A možda i možda pevaš prateći. Obećavaš? Ćao društvo, Mario, brate, sestro. Imamo hit, veruj mi, ovo je pravi hit. Čekajte tvoj dragi šta da se radi, Pepa je kočo koke, imao je ludi friz, baš je bio šiz. Nosio ga novi talas, bube nosi Ernst Presley, rock'n'roll je danas bio, oni nas isto misli. Marko, to je sasvim okej, ali mi pišemo hip-hop pesmu. Vreme rock'n'rolla je gotovo. Shvataš, understand, kapiš? Dajte mi 5 minuta i ne samo da ćemo napisati najbolju pesmu na celom svetu, nego ćemo i biti najslavniji band na celom svetu. Za to vreme idite kod Joca
sviraš? Tata, šta je to? Pa vajda hula hop. Pa to je obični zvuk, tata, to nije hip-hop, to je hula hop. Znao sam da to nije hip-hop, ali ovo sigurno jeste. Otkad ovo nisam vidjela i majnemo se ovo odavno prerasla. Tata, pa šta ti, to je običan konopac. Pa šta si na kraju htjela? Htjela sam hip-hop, Fede, da znaš, to je hip-hop, to je muzika. Hip-hop je muzika. Da, tata, Missy Elliott, LL Cool, Tupac. Je to ona muzika što samo ide dum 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 dok ti ne probi uši i onda neki čovjek recite je brzo, tako brzo da ga jedva razumeš. Može i tako da se shvati. Ostavi se te muzike i prihvati se knjige, tvoje divljačke muzike. Jao, i današnja omladina. Gde je nestala melodičnost u pesmi? Dozvoć, na primjer. Te oči jedne žene, sad si ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu bez nje. Tata, Maja pravi grupu. Grupu? Molim kakvu grupu? Hip-hop grupu. Da se prijavi na ono takmičenje. Ja, majko mila, ja mislila naučio. Opet će na roditeljskom operišta se posmaka se čitaju lošem njeni princezi. A ja, ma slušaj, kad opatim Marijašu istrati iz glave taj hip-hop. A škola? Tako je ženo kakav hip-hop i hula-hopovi. Živorade, sine magare, moje veliko budalasa, gde te bilo šta u životu interesovalo. Ne bi sad se vuku po komšiluku i ispijao kafu, nego sedi i pomozi desetu. Ali bre, mama... Živorade! Dobro, možda si malo upravo. Slušaj se. Želiš hip-hop? Napiši pesmu tom džungli, ali neka bude malo srpski tonal. Onda ubaci u tekst onaj lokalni jezik bez padeža kao što pričaju i krsice Lukašev. To će nam dodati pobedu i slavu. Halo Snježo, ja sam. Evo, objašnjam čerki šta je prava muzika. Molim, ja pravim pravu hip-hop muziku. Čala, ako ti se to ne sviđa, uradi sam. I hoću. Molim? I hoću. Uradit ću hip-hop pesme. Biće to svetliti jako pobediti. Kuku meni, šta učiniš ova krizna vremena? Pa zašto baš na moga sina? Kuku, jao. Da, dobro ste već čuli, nisam ludo. Napravit ću, ja i Čika Milorad i ja ćemo napraviti tu hip-hop. Biće bolje od vašeg. Biće to svetliti. Čale, ako to ja dobro razumem, izađeš na dvoboj. Muzički. Privađeno. Da jedan sat ovdje stoji. Svaki hop. Alo, Milorade, ti si. Jel' čuvaš onu knjigu smešnim stihovima? Nije bitno zašto, mislim bitno je. Ajde, sipaj rakicu, stavljaj kafu, stižemo na dogovor. Idemo, ženo! Dobro je. Ajmo sada na drugi čin. Niste loši, ali uvek može da bude bolje. Baba, ti i dalje sediš i pleteš. Ajmo svi napolje. Ne napolje stvarno, nego sa scene. Tako, ajmo sad svi na scenu. Ćao, Čika Živorade. Ćao, Jovana. Jovano, Jovanke. Jeste li spremni? Ćao, Princi. Razbit ćemo vas i šta? Ćao, Čika Živorade. Momčija, predstavi nas. Nema šta da se predstavljamo. Predstavit ćemo se kvalitetnom muzikom. Mi smo orkestar hip-hop šajkača. Pobjeda na takmičenju bit će naša. Kako vam je to ime? Vrlo moderno. A vi se zovete? Mi smo grupa
izostanak. Ne bežemo droga. Ljudi, nema će priče, da krenemo. Vi mlađi imate prednost. Vi ste mlađi, imate prednost, nastupajte prvi. Matorci, kukavice, razbit ćemo vas. Ajmo ekipo, 3, 4, pozdrav, stan. Ovo je priča o jednom čudnom čovi, razmišlja o svemu drugom najbolje o lovi. Nudi da im radno mesto priče do Kanade, nikad nije bio žene samo prosesara. U školi je bio fine samo takav, nikad nije bio rođen niti hipi takav. Na faksu se desetkama prosvetljao sebe je, zajučbeno šestare, da igre i brojeve. Tako mi je, tako je naš gledanje za sebe, niko ne zna tvoje pravo čudnog psihijatrije. Žena mu je Petrija, Petrija, pljava ljubav ipak geometrija. Nasuvajte vi, da vas vidimo i čujemo. Kad moj deda počne da psuje, to je se zapisuje. Kad moj deda počne da psuje, to je se zapisuje. Kad moj deda počne da psuje, to je se zapisuje. A sve, ko je bio bolji? Mi! A vi nemate pojma, kakav nam idu tekst. Slušaj, mama, kada hoćemo reći i oteram te u sobu. Ali mama, mi smo bili bolji. Alo, klici, mi pobeđujemo. Dosta nije. Ne, Šta je ovo, ljudi? Kako je to svađa? Ko vam je ubacio taj slow motion? Jesmo li se tako dogovorili? Ja sam ovo režirao i ne dozvoljavam da pred kraj zabrljate. ali šefe, oni su... Tišina! Ovdje ja komandujem. Ovo je nepravda. Dosta, ne mogu više da vas slušam. Ja sam ovdje najstarija, ja ovdje komandujem. Ja vas vodim na takmičenje. Muzika